Ešte za labu. A? Kako je sebi izkažete za labu? Labut. Budu. Ne, pusti što? To je na šatoračkom, bre. Vidi ga. A gdje je šatora? Što se raširio. Aha. Pate, prima je čamac za daljinski spustav mora. O, bevam sepet. Sad ste našli. Ajde, ojsa. Opet ljudi, neka mala. Znaš ti kaj ti vučiš? E, pa šta kažeš, riba. Mislim da je riba. Okej. Okay. Evo ljudi, bravo, svima ribu. Je li velika? Je li velika, ali je borbena. Borbena, a? Sad ćemo da vidimo. A od koliko je kapitalac? 20. 21 je najveći ulovljen ovdje. I ovaj kapitalac, 15. Ovo je jeben kapitalac. Prvam pusti malo da izađe iz ovoga. Bravo, fokusiran kao nikad. Koja ti ovo riba, druga? Treća? Treća. Evo ga, izilazi. Ajde, majstore. Opa, golač, a? Tajđer. Koliko ima? 12, to nije sigurno. Aj. Zajac. Uje. Veliki je, ljudi, veliki. Da, dole. Drugo školsko. Lepo izgleda, baš lepo izgleda. Jeste srećni s ulovom, gospodine? Si jebat. Keder. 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 Babuškica. Misliš, a? Na kita. Kitu u bilu. Šta vi kažete, gospodine? Kažem da je situacija veoma zajebana. Evo ga, uspiš. Hoćete da vas slikamo? Kako je kume, zloge? Evo ljudi, vraćamo ga nazad, dezinfikovali smo ga, šta si rekao ono? Antiseptikovali. Antiseptikovali smo ga. Deseptikoni. Eto. I autoboti. Ajmo gospodine, nazad u vodu. Evo, krenulo nas bome. Ode burazer. Ćao, ćao. Ludo je malo, a? Baš ti hvala. Ćao. Mokre tenisice sad. Šta misliš, šta je ovo? Granje. Nije jednog. A vidno ti da je ovo. Da. Nemoj baci trenutno. Pane ga. Znaš šta je došao? Mama. Na kokos. Jebolaš kokos. A šta ako ode preko tvojih štapova? Pa preko njegovih i je. Lijevo je 40 metara. Prešao preko njegovih. Ovo bi mogao bi dobar riba. Ode mi jebate. Šta da radim? Ovako štap malo nagmi ovako. Tu stani, tu napred da možeš do vode. Nagmi štap prema dole. Mu neću sad da dole tam je ovdje za prska. Da. Ovako? Da. I pokreći ga tak na desnu stranu koliko možeš. U njega. Ajde, meštre. Konstantno radi pritisak. Pa na to. Stap, još digni gore. I sad, i kad dolaziš prema meni, samo namate. Namate. I tu staneš, pored mojih štapova tu ljevo. Ode korak dva naprijed, pored naprijed i namate. Tako? Tu bude negdje, tu stoji. U ranini štapova. Sada hvala samo rika. Opa! Dođi, Mičko! Brate, mili. Ode mi ruka, jebote. Druga riba moja, ako ne računamo od cverglana. Nije on riba. On je smradina. Šta
stavi štap tu sa strane, ne klasi malo ovo. Gdje vidjeli samo mokra čuvarica? Je, vidio sam malo pre. Da idemo tamo. Duzam štap, a? Koliko je ovaj, a? Viš koliko ima ovaj? 10, a? 12. Ima ovaj 12. Ti može 12, da. Jebeo li ti lepenju? Oho. Da ga anesteziram malo, a? Cijeli za moka, glo. Cijeli. Ajde malo namotaj. Ovo je golač, jel tako? Evo ga, drugi moj. Imi, tu, tu. Drugom rukom tu. Tako, gas u vodu. Ajde, majstore. Aj. Tako, lako ga u vodu, nema ga onom bučniku. Evo ga ljudi, još jedan je došao od Bravosa, lep je, baš je lep, ali mali neki, a? Evo uglavnom vidite kako izgleda, lep je zakani. Došao još jedan goleć. Evo da pokažem samo dečkom šta se s ribom radi kad se ulovi. Da. Svaka riba ima ubod od udice, bude oštećen, uzimo sredstvo za dezinfekciju, antiseptik. Malo mu našpricamo da se ne ugnoji i da riba bude spremna za dalje plivovanje. Tako je. Tako je. Idemo nazad u vodu, prevrućemo je. Ajde. Malo tiče, nema tako prilič. Evo ga, tu je. Opa. A to je moj od juče ostao. Ima puto u sredini. Da, da. A to je onaj što je tebi ispao? Aha. Gledaj, riba je u mene sada. Čekaj. Zaboravi. Kako je ovo uspelo? Gle. Gdje smiri se? Kako je to uspio? Oj, ajde. Može. Dobar. Ovo je neki manji, a? Sklopi ga i u vodu sim. Čekaj. Daj to meni. Ti uzmi ribu, ja ću ovdje. Neće ispati. Ravno da je ispati.
Ajde, ajde, meštre, ajde, polako. Cepaj. Ljudi moji, bravo su došle dve ribe, skoro u isto vreme. Sunce upeklo, haos. Meni isto riba bila došla, ali ispala, evo ga. Jedan dolazi. Šta, evo, golač opet, a? A, tako izgleda. Ajde, Mičko. Uvo, neki veći. Lepi. Evo ga, evo ga, evo ga. To je to. Evo je prihrana koju koristimo. Nema kemiju pokazivati. Da nije to tajni recept Coca-Cola. Tajni recept Coca-Cola. Evo ga, ljudi, dolazi još jedan. Ovaj jedan čeka tu. Tako da ćemo slikati dva odjednom. Ajde, Mičko, izilazi više, bre. Juj. Pare se. Ajde, Šarančić. Evo ga. Prčno si, Šarančić. Prčno si, Šarančić. Ja, ljudi, dva komada su tu. Oba su golači. Opa, opa. Opa, o. I šamar ovog vama. Evo, vidite, mrcine. Šuraf.